Plesna latino formacija Aurora Ultimate Team iz Beograda, naravno, ostvarila je najveći uspeh srpskog plesa u do sada najjačoj konkurenciji na Evropskom prvenstvu koje je održano prije 10 dana u nemačkom gradu Bremenu. Ovaj tim plasirao se u finale prvenstva sa koreografijom Ajgačina, u kojem se takmičio rame uz rame sa plesnim velesilama kao što su Litvanija, Rusija i Nemačka. Tim je pokazao da kao i u većini ekipnih sportova Srbija može ozbiljno da se bori za titulu najboljeg. 16 latino plesača tek čeka puna afirmacija i novi izazov na svetskom prvenstvu u Moskvi koje će biti održano u oktobru ove godine. Naši gosti su koreograf i trener Marko Stanisavljević i plesači Marina Čolović i Danijel Romanović. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Čestitke, gde su te medalje? Nema, dobro, bit će ih u oktobru. Kako je bilo? Pa bilo je sjajno. Bilo je sjajno zato što je ovo prvo iskustvo za ovaj tim. Mi smo negde u januaru formirali nov tim i pokušali da uradimo ono što do sada nismo uspeli, a to je zapravo da se plasiramo u finale u 6 najboljih u Evropi i zapravo nam je pošlo za ruku. A kako ste to uspeli? Ja još uvijek nisam siguran. Bilo je iznenađenje i za nas, bilo je iznenađenje za sve koji su bili tamo. Možda je u nekom spisku rezultat došao malo prerano, s obzirom na kratko vreme koje je prošlo od formiranja tima, ali rezultat pokazuje da je naš limit zapravo još uvijek daleko. Dobro, pitat ću naravno Danijela i Marinu, vi ste bili tamo, je li tako? Da. Među ovih 16, ne možemo 16 da ugostimo, ali evo. Kakav ste vi osjećaj imali ovaj prvi put da ste na ovako jednom velikom takmičenju nastupali? Da, pa generalno smo mlad tim, kao što je Marko rekao od januara. Svi zajedno smo ušli u tu priču formacija. Ovako, znači prvi put, kako to izgleda sada kada se grupno pleše, evo pitamo Marinu. Osjećaj sjajan, stvarno. Drugačije je definitivno nego kada se pleše pojedinačno u paru. Tako da ovo za nas zaista veliko iskustvo bilo. Da, sad ćemo mi pustimo da vidimo kako to izgleda kad vi radite na svom polju i da ispričamo malo kako traju pripreme za ovo, da li je teže raditi, pratiti tim ili je lakše raditi u paru? Pa ja mislim da je bolje da kažu ono, zašto mi imaju dosta iskustva kao pojedinačni plesači koji su već formirani i kao parovi i kao individue, tako da moj posao kao koreografa je samo bio da iskoristim to što oni već znaju i da ih uklopim u ono što ih zapravo čeka u jednom. A koliko je trajao vaš posao kao koreografa? Koliko ste ih pripremali? Od januara pa do sada i planiramo da nasimo dalje. Ovo je tek neka prolazna stanica na... Tu postoje sad neki latino standardi koje vi morate da ispoštujete takmičenju i da li postoji tu sad neka mogućnost improvizacije, neke dodatka nekih naših možda izuma, koraka? Postoji sloboda. Naravno, ima stvari koje moraju da se ispoštuje. Da 5 latino plesova, mora da se ispoštuje da traje 6 minuta. Od toga je 4,5 minuta takmičarski deo koji se ocenjuje. Mora da bude 16 plesača, moraju da budu kostimi takvi i takvi. Ali uvek postoji sloboda ili koreografa ili ponekad i samih plesača koji svojim predlozima daju tu neku svoju crtu i svoju boju. Da, ajde pitamo Marina, lakše je plesati u paru ili ovako uz grupu? Pa ja imam dosta iskustva u plesanju samo u paru, tako da mi je to lakše, definitivno, ali ovo je jedno novo iskustvo i smatram da će se, mislim već sam se navikla, ali prosto verovatno ću se navići još više na ovo u budućnosti. Dosta je teže plesati u timu zato što ima 16 ljudi, ali je isto tako i zanimljivije. Samo Danijela da pitam, kad izvede damu u klub, koliko mu ovo znanje ide u plus kad krene na podijumu da igra? Jel bude toga u našim klubovima, da pokažeš svoje umeće? Da, kako zavisi gde. Skoro su početi klubovi, po tim klubovima se izlazi, ne znam, salsa, i to uglavnom su to salsa, bačata i tako neki plesu gde se igra. I onda fasciniraš pratnju i okupljene. Uglavnom. Da, a koliko vam ovaj ples pomaže i da budete onako i vitki i fit, u dobroj formi, i da li možda zahteva da idete onako dodatno na neke fitness časove u teretanu? Ne, ovo je sasvim dovoljno. Dovoljno, ja? Sasvim dovoljno, da. Imamo nedeljno 6 treninga. Da, u trajanju od 2 do 3 sata, tako da je dovoljno. Ali tačno, Marina, da ples najbolje dvaja žensku figuru?
Da, mislim da, zato što ja konkretno nisam nikad imala problem sa kilažom, tako da mislim da je jako dobar za... Pa svaki mišić je uključen, da. Za telo. Da pitamo naravno Marka, pripreme za oktobar, nastavljate dalje istim tempom? Prvo svako nas čeka je otvoreno prvenstvo Austrije, sada već 12. juna. 13. juna u Beogradu ćemo nastupati u okviru državnog prvenstva u latinoameričkim plesovima, tako da će beogradska publika imati priliku da nas vidi i tu. Onda ćemo napraviti kratku pauzu, od avgusta već krećemo da se spremamo za Moskvu, tako da imat ćemo dosta onako zauzet raspored priprema. Dobro, ništa mi se vidimo pre nego što nastupite u Beogradu da to najavimo, pa da onda znaju gledalci da osim ovih par minuta mogu da vide i vas uživo i čuju, pošto smo imali samo sliku, a ne izvuk. Hvala vam mnogo što ste danas bili naši gosti.